Evo da vidite kako izgleda jutarnja fizkultura. Ovakvu fizkulturu su upražnjavali Karađorđe, Nikad Sodrovina, Skenderbeg i drugi srpski junaci i drugi junaci u drugim narodima, pre svega naši junaci, uključujući i Vladu Tepeša i Janka Hunjadija ili Janka Sibinjanina. Dakle, ujutru po Ladovini dolazili su u Baštu. Jedan od omiljenih poslova je bilo poslovi oko vinograda, jer su volili piće, piće za mladiće. Tako, najbolje piće je piće koje se pravi od grožđa i zato su svi oni imali vinograd. Ako vas interesuje kako su pravili vino ili piće od grožđa, pročitajte u prvoj knjizi Mojsijevoj u 40. poglavlju 11. stihu, imate opis kako su carevi nekad pili vino. Imali su peharnika i onda je bio peharnik koji je dolazio, faraon je držao čašu, a peharnik mu je cedio grožđe u čašu i tako su pili vino. Znači, to je bio sok od grožđa, Božje piće, nisu ga puštali da se usmrdi pa da onda polude i zato su bili dugovečni i zdravi. Zati, znači, vinograd je jedno od najboljih mesta za fizkulturu i evo ja volim da dolazim ovde u vinograd. Najbolja sorta na našim prostorima ili jedna od najboljih je tamljanika, stara sorta, čuli ste za onu pesmu Aj berem grožđe, biram tamljaniku. E, ovo je tamljanika, stara sorta, znači fenomenalan ukus. Tako da, ovde u ovoj teretani, znači jutarnja fizkultura, dok nije jako sunce, radi se posao da se čisti korov od biljke. To je ono o čemu smo pričali, ako se obnovi teokratija, znači Dušanovo carstvo, moramo da očistimo korov od biljaka, dakle ove sataniste da počistimo, jer oni guše ovo zdravo tkivo. I evo, padala je kiša i onda je trava izrasla, evo možda pogledajte s ove strane, evo ovde možda vidite, evo ga, evo pogledajte kako izgleda grožđe, evo vidite, ovo su listovi stabla grožđa, međutim, vidite kako ga guši ova travuljina. Bila je kiša dugo više dana, pa nismo mogli da radimo. A evo vidite s ove strane kako sam ja to očistio. Vidite? Znači, ne koristimo tegove u našoj jutarnjoj fizkulturi, u našem bodybuilding klubu, nego koristimo motiku, ali motika se koristi za grube poslove. To je isto kao kad radite sa tegovima u teretani, onda koristite velike težine, razumete, da se pumpate, da dobijete mišićnu masu, a sa malim težinama, sa puno ponavljanja, da dobijete definiciju. E, isto ima i ovde. Ovde radite, znači, ove grube poslove sa motikom, znači čistite ovu travuljinu, a fine poslove radite s rukavicama. Snimatelju, stanje ovde, pa da li da bolje vidiš. Imamo profesionalnog snimatelja koji snima, tako. I vidite, ovde je ova biljka, vidite, a okolo je travuljina. I onda morate rukom da čupate tu travu, razumete, okolo je, vidite, ja sam to počupao. Znači, morate polako sa biljkom, kao sa devojkom. Znači, ako hoćete da se vežbate, da budete dobri muževi, sutra sa vašom ženom, je li tako, da budete nežni, morate da radite ovu jutarnju fizkulturu ili može popodne. Znači, da se vežbate, da radite sa biljkama. Evo, vidite, tu je još jedna biljka, ja sam to rukama, znači s rukavicama, razumete, ko hirurzi, hirurzi imaju one rukavice, razumete, tako vi imate ove, razumete, fizkulturne rukavice i polako počupate travu da se biljka ne poredi, kao sa devojkom, znači lagano. I onda kad to počupate, onda uzmete sablju, je li tako, poljoprivrednu sablju, motiku, i onda ovo kidate, razumete, ove biljne sataniste, postoji biljni sataniste, to je korov koji pravi štetu, hoće da uguši zdravo tkivo, tako imate ove sataniste koji hoće da uguše zdrave ljude. Znači, ove sataniste sa sabljom, znači sa motikom, bam, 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 a sa biljkom kao sa devojkom, polako, nežno, rukavicama, fino, razumete? I zašto je ovo dobro? Dobro zato što iz dve stvari. Prvo, proizvodite svoje grožđe, svoje proizvode za hranu. I znate kakav je to užitak kad jedete ono što ste vi proizvodili? To ne može da se opiše. Nego kad kupite u prodavnici. Još ovo stara sorta, tamljanika, to da probate tamljaniku. Znači, proizvodite hranu, ne zavisite da li će tamo da bude bombardovanje, da li će u samusluzi da bude hrana ili neće. Znači, imate svoje.
Razumete? I broj 2, razvijate mišiće. Razumete? Budete, mislim, ja još se nisam dodesio. Razumete, ali radim o tome. Da budem tako, ko Skender Beg, moj čukunđed. Tako da, 2 u 1. Proizvodite hranu, radite na mišiće. Tu svi mišići radi. Razumete? I onda, kada bi sad neki ekspert za borilačke veštine izašao, na primjer, na Megdan, razumete, sad kad bi stavili onaj kavez, razumete, ona MMA, na primjer Skender Bega i nekog najboljeg MMA borca. Mislim, to je bilo za Afrikancija, mislim, Skender, to bi trebalo 5 sekundi borba, razumete. Zašto? Zato što Skender Beg trenira, razumete, u ovakvom ambijentu. Zato je on bio nepobediv. Onda je li tamo neki maratonac trči, kada trči, pa znate vi, ovaj trči za ovcom, trči za vukom, trči za srnom. Pitajte starije ljude kako su naši preci trčali za srnom i uhvate srnu. Dok se, kad se srna umori, ona padne, on trči za njom. Koliko su bili izdržljivi. Ovi maratonci, to je Mickey Mouse, to je, razumete? Svi su svi usukani, razumete, kao da nisu jeli 15 dana, razumete? Tako da, evo vidite kako izgleda jutarnja fizkultura. Evo ja pokušam malo da budem kao moji preci i kao vaši preci, tako da, prijatelji, pozivam vas da i vi krenete sa bodybuildingom u prirodnom ambijentu, kao naši slavni preci. I da se pripremamo za obnovu teokratije.